Bravo! Imaš dobar zamah. Odmorite se malo. I šta misliš? Pa super je. Mogu li ja? Jel bi ti se mama složila s tim? Ne. Onda idemo! Okej, cilj je da pipneš protivnika ovako. Paži. Angard! O Bože. Ovako? Da, prvi put se sad mačuješ. Aha. Wow, i već si bolji od mene. Krele! Molim. Šalim se, osetljivo bićence. Hajde idemo ponovo. Angard. Angard! Ej, Spenceru, najzad nekog možeš da pobediš. Što tebe briga, Toder? Koji je ovaj? Toder. To je vašljivi tinejdžer koji misli da je opak jer se dobro mačuje. A koliko puta smo se mi mačevali? Ne znam, otprilike 30-ak. I koliko puta si izgubio? Ne znam, otprilike 30-ak. Aha, da vidim da li možeš da pobediš malog Fredija. Njega? Taj mali ne bi mogao da pobedi ni tripa ni klišeja. Da, ne bi mogao ni nas. Tišina. Samo pričaš, Toderu. Spencere, Izazov. Kliše pon mene izaziva. mislim da jeste. Petak veče, u 8 sati, ponesi mač. Hajde, klinci, idemo na neku klopu. Druže, šta si to uradio? Pa ja ne znam da se mačujem. Da, ali mrzim tog doga Todera. Hej, Spencer! Momci! Samo malo! Ti si genije! Uđi! To je baš jadno. Kao i tvoj društveni život. Šta ima kod tebe, Karli? Evo, spremam večeru. Mama je došla u pravom trenutku. Šta imaš za mene da probam? Ne bi ti se svidelo. To je hrana za moju rodbinu. A, za Dorfmanove. Znaš kako je teško skuvati večeru bez mesa, laktoze, šećera, kalcijuma, masti ili glutena? Koliko? Prilično. Nemoj pogrešno da me shvatiš, ali šta radiš ovde? Treba mi neko mirno mesto za čitanje ove knjige. Zašto ne čitaš kod svoje kuće? Zato što moja mama vrište na mačku da se zaposli. Da, ne pitaj. Ej, Karli, Freddy i ja idemo na trening mačevanja. Ne, ostani i pomozi mi da spremim sve za večeras. Vratit ću se na vreme. Mora da me uvežba za borbu protiv Daga Todera. Mora da mi pomogne da postavim sto i da se... Izvini, ne čujem te. Prekidaš. Ne razgovaramo mobilnim telefonom. Vidimo se malo! Gotov si. Wow! Wow, čoveče, dobar si! Sredio si me 20 puta za redom. 22 puta, ali ko broji? Ja! Dobro, mali, ne preteruj. Dobar si, ali ne kao Toder. O, zna li Toder ovo? Ha, ha, ha! Zna. Ajde onda još da vežbamo. Angard! Okej, okej.